to nešto veće od vaše. To znači da oni imaju veća prava zato što imaju više glasa. Pa naravno da imaju, pa pročitajte poslane koji znači, ste vi napisali. Znači, oni imaju pravo na repliku, ja nemam. Sada ćete Vandredne dobiti opomenu. Vanredni lokalni izbori u Mionici obeleženi su incidentima. Kandidat Demokratske stranke za predsednika opštine Milan Gavrilović napadnut je danas na put. Ovo je predlog Zojinog zakona i vi ste svedoci da ja za ovaj zakon molim bukvalno... I ovde, u ovoj skupštini se borim da smenim ovu lošu vlast. Da tek dođem na vlast, poštovani gospodine Arsenoviću, što će, verujem, biti već nakon sledećih izbora. Na predizbornom skupu u Zemunskoj hali Pinki, gospodine Vučiću, 10. marta 2014. godine ste rekli, evo ovako ste rekli, ali u penzije ne dam da se dira. Kada bismo u ta prava dirali, ne bi napravili problem samo penzionerima, nego i državi. Vi niste potpuno u pravu. Pitam i kažem ministru financija da će današnjim smanjenjem plata i penzija uštedeti manje od te cifre za koliko ste povećali rashode. Dakle, smanjujete plate i penzije da biste mogli da servisirate i isplatite plate ešalonu ljudi koji ste zaposlili od 2012. godine. Su šest poslanika sa liste za Evropsku Vojvodinu Bojan Pajtić uterali prinudama, pretnjama, otkupljivanjem u poslaničku grupu Srpske napredne stranke. Besmisleno. Predali dopis specijalnom tužiocu Miljku Radisavljeviću i da zaustavi političke progone pokrajinskih poslanika u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine. Gospodine Vučiću, građani Srbije su sve nezadovoljniji vašim radom. Mora neko to da vam kaže. Ja znam da vam govore samo pohvale. Ja vas molim sada, dok ste najjači, dok imate šansu da nešto promenite u ovoj zemlji, molim vas, odmah napustite mesto premijera. Molim vas. Što pre. Hvala.